Udruženje na dva točka je sponzor kanala. Ovo Yamaha može nešto što drugi modeli 125-ice ne mogu. Hvala partnerima ove zajednice na ustupljenim popustima i benefitima. Prvi put predstavljen i proizveden 2015. godine, NMAX neguje svoj gradski duh koji karakteriše performanse, okretnost i udobnost. Ja imam osjećaj kao da on ima koju konjsku snagu više. Pokreće ga živahni i ekonomični agregat sa prefiksom Blue Core od 125 kubika, vodeno je hlađen, koji sada ispunjava Euro 5 Plus standard, a koji također razvija 12,2 konjske snage. Jedan X-Max nema ovoliko komocije za noge, što je meni kao korisniku malo onako čudno. Fabrika kaže da je nova generacija svojim izgledom dinamičnija i podignuta na maksi nivo u kojem je primetna promjena. Prednja i zadnja svetlosna grupa ovog modela je sada modernija i oštrija nego ranije. Od ove 2025. godine Yamaha u ponudi ima i Tech Max verziju koja nudi kvalitetniji dizajn sedišta i dodatak navigacije, to jest opreme za povezivanje Bluetoothom, a obe verzije karakteriše između ostalog i start-stop sistem. Napred i pozadi se kotrljaju 13-inčni točkovi podržani ABS-om i kontrolom trakcije. Zadnje vešanje je podesivo s tim što je sada produžen hod duplih amortizera za dodatnih 5 mm, što ga čini sposobnijim pri većem opterećenju. Kapacitet rezervoara je 7,1 litar, a dinamična vožnja potrošit će između 2,5 i 3 litre na 100 km, visina sedišta je 77 cm, visina udaljenosti od tla je solidnih 12,5 cm, a masa skutera sa svim tečnostima iznosi 132 kg. Dragi poštovaoci kanala i ljubitelji skutera, dobrodošli u vožnju Yamahe NMAX 125-ice za ovu 2025. godinu. Reč je o test modelu koji nam je ustupio Barel. Model je razrađen na veliko zadovoljstvo vaše i moje, što ćemo moći malo više da ga gasiramo po znacima navoda na autoputu, da uradimo neko ubrzanje pa da tačno vidimo o kakvom agregatu je reč. Već na prvi gas ova Yamaha jednostavno sa svojih 12, manje više i po konja, nam govori da se mnogo ozbiljnije ponaša. Ok, ovo je neka standardna konjaža za skutere ove kubikaže, ali ja imam osjećaj kao da on ima koju konjsku snagu više. Jednostavno takav mi je nekako na gasu precizan, oštar i sasvim lepo ide do 80 na sat. Što je za gradske uslove i pogao, opa, divno, ujao što i kočenje dobro, ne znam sad sam se već malo izgubio. Lep odziv na gas, kažem opet imam taj osjećaj da ima koju konjsku snagu više i da je za gradske uslove vožnje, pogotovo ako je u pitanju vožnje po gradu, mislim da je ova snaga na ovu kubikažu nekako čak i malo veća. Ovako u praksi, čao kolega, nego na papiru. Druga stvar, jako lepa i prijatna, a to je komocija. Vi znate u mojim recenzijama da ja dosta pažnje posvećujem jednoj komociji i jednoj udobnosti. Što se tiče ove Yamahe NMAX, možda je ovo i jedan od najkomotnijih 125-ica trenutno na tržištu. Jednostavno, ja na ovom modelu imam više mesta nego na nekim 300-kama, a kako ne bi sada spominjao
neke druge brendove, hajde da se ja držim Yamahe i slobodno ću da kažem da na jednoj Yamahi N-Max ima više mesta za noge nego na jednoj Yamahi X-Max. Ne znam zašto. Pogledajte, mesta za noge zaista ima dosta za jednu 125-icu, jer postoji 125-ice sa ravnim podom i to je to. Ovde pruži noge, uživaj i kruziraj. Kada pričamo recimo o sedištu, sedište je za ovih sat i po vremena moje vožnje prilično udobno, meni komotno. Imamo telefon u smartu koji ovog smarta čini smrtnim. Tako je. Vidi. Ova članska karta obezbeđuje ti prvi servis gratis u Autopromet salonu u Beogradu ukoliko ovu karticu pokažeš pri prijemu svog novog motocikla, kao i 15% popusta na sve redovne servise tvog motocikla. Takođe, Motokuća Plater sa ovom karticom daje ti 20% popusta na sve redovne servise svih motocikala iz njihove branše. Isplati se. Sedište je fino, udobno. Meni za sada odgovara. Ono je onako malo ravnije, ali to sa druge strane može da bude i prednost onim visokim vozačima kojima je potrebno da se malo rasterete i eventualno malo više navale pozadi. Evo, ja sam sad malo više pomakao nazad i pogledajte, imam mesta kao na T-Maxu. Hajdemo da stanemo da vidimo kakva je situacija što se tiče samog doživljaja dok se stoji. Ja sa svojih 182 cm ne mogu da se ostalim na ulicu sa punim stopalom, opet što meni daje neki osjećaj da ja vozim neki malo veći skuter. A što se tiče punog radijusa ovog upravljača, evo ovako sa ravnim stopalom ne dodirujem blizu, ali ne dodirujem ovaj upravljač, a kada malo pružim nogu, to je još bolje i još komotnije. Imam osjećaj da ja vozim neki malo veći, odnosno malo jači skuter nego što je 125. Meni to onako fino, lepo, imponuje mi, znači mi. Kada smo kod retrovizora, ja volim kada retrovizori imaju onu ravniju crtu, ja mislim da su takvi retrovizori pregledniji. Ovi su onako malo ćoskastiji, nisu neke velike veličine, ali opet ukoliko se to dobro namesti, mogu da pruže sasvim dobru vidljivost. A ono što je zanimljivo i interesantno kod tih retrovizora, to je da su, kada se oni nameštaju, opet ide to sve nekako podmazano, lepo, kao kroz puding, nema ono nekog praznog hoda, tako da to mi se dopada, to je ono što sam spomenuo recimo i kada sam radio recenziju jednog X-Maxa, to je lepo. Što se tiče zaštite od vetra, i možemo da vidimo da ona nije velika, dakle da ovaj mali fabrički vizir je više onako estetske prirode nego što ima neku veliku ulogu, jer evo preko 60 km na čas ja već osjećam udare vetra na mojim grudima, što me ne čini mnogo komotnim. Hvala Bogu, napolju je skoro 40 stepeni, pa je to i dobro dođe. Ali za one vozače koji voze i tokom zime, siguran sam da bi bilo dobro razmisliti o stavljanju onog povišenog vetrobrana koji će u nekim hladnim danima dobro doći. Opet na gasu je baš žilav, baš dobar, izvrstan. Što se tiče njegove ciklistike, jako je upravljiv, dakle za slalom, što bi se reklo, je dosta jednostavan, dosta lagan, nije tu potrebno neko vreme navikavanja, model se vozi lepo, lagano, kao bicikla, oprostite, ovaj skreće, dobro, nema na čemu, hvala i tebi na strpljenju, tako da jednostavno, lepo i lako upravljiv. Start-stop sistem koji je meni uključen upravo je ugasio ovaj agregat, dakle stavio ga je u pauzu i naravno da je to nešto što sve više 125-ica imaju kao paket standardne opreme, odnosno ovo je jedini model koji ima više opreme od standardne, ali ajde, vredno je spomenuti. Mislim da dobro dođe, prvenstveno zato što je ovo skuter namenjen prvenstveno za gradsku vožnju, gde se gleda da se uštedi što više goriva. A kada smo već kod neke potrošnje, ajmo da pogledamo šta trenutno bord kaže.
Evo nam ovo dugme meni, malo tebi. On lepo kaže da sa 1 litrom trenutno u prosjeku prelazimo 36 kilometara. Znači 36, ajde da ga zaokružimo na 35 kilometara po litri, imajući u vidu to da je kapacitet rezervoara nešto više od 7 litara. To bi po nekoj mojoj matematici moglo da znači da sa jednim punim rezervoarom možemo bez problema da pređemo 200 km. I da nam ostane rezerva za još nekih 30 km, ako ne i više. To i ne zvuči tako loše. Moram da te podsjetim da sa ovom članskom kartom dobijaš popust pri registraciji, odnosno tehničkom pregledu svog motocikla i automobila u Autokući Don. Komande upravljača, to je ono standardno što je Yamaha imala i u proteklim godinama, osim kod tek modela gde se tu neke malo stvari razlikuju, a kada smo već kod upravljača, svakako da neke stvari mogu biti bolje kada je reč recimo o plastici premium modela, ali dobro, to je samo onoliko ukoliko se vi u to zagledate i ukoliko obraćate pažnje više nego što treba. Kao što je recimo ja to radim, ali donekle se to od mene i očekuje sa vaše strane, tako da nadam se da mi to nećete zameriti. Što takođe ja smatram kao korisnik da bi moglo biti bolje, a to je možda jačina displeja sa kojom s vremena na vreme kao da vodi malu bitku oko njegove preglednosti, odnosno oko preglednosti samog displeja. Mislim da je on u redu što se tiče neke njegove veličine i to je to. Ajde da kažem niti više niti manje. Samo smatram da pod određenim uglom može doći do manjeg izazova oko toga da se vide brojevi osim ovog glavnog koji pokazuje brzinu. Lepo se ponaša, ima lepu ciklistiku sa svojih nekih 130 kg. Stvarno je lagan za upravljanje. Evo, idemo na avalu. I opet ne osjećam se da mi na ovakvom putu fali snage. Tačno kad mislite da idete dovoljno brzo, on opet te izvuče još koji kilometar na satu, tako da bilo bi zanimljivo vidjeti kako se ovaj model ponaša recimo sa suvozačem. Nažalost, ja nemam priliku to da proverim za ovo relativno kratko vreme koje imam na raspolaganju. Jedno je sigurno, za jednog vozača jedan izlet, pa čak i možda malo dalji put, ne bi bio problem ovome Maxu. Eventualno staviti jedan vetrobran, onaj o kojem sam vam pričao, i stvar je rešena, zaista. Te. Članska karta udruženja na 2 točka ti omogućava kupovinu moto opreme i delova u najpoznatijim moto kućama u Srbiji po sniženim cenama i to do 20%. Pored toga, partneri ove zajednice ti daju i popust na servis svog motocikla, tehnički pregled, kupovinu pneumatika, edukaciju i treninge, presvlačenje i modifikaciju sedišta i brojne moto usluge. Opširnije o svemu ovome pronađi u opisu ovog videa. Dobrodošli! Hajdemo da vidimo ubrzanje ove 125-ice do 100 km na čas, a nakon toga da pogledamo kako se ponaša na autoputu i koja je to neka njegova krajnja maksimalna brzina. Hajdemo da vidimo koja je to neka krajnja maksimalna brzina ovog modela i da vidimo kakav je utisak u vožnji na autoputu. Pa da krenemo.
za 125-icu koja ima oko 12,5 konja, ona se dobro bori do tih 100 km na čas, gde mnoge 125-ice ne mogu baš tek tako da dođu. Ajmo. 109. 110. I dalje. Evo ga malo nizbrdo. Ajmo malo nizbrdo, ajde, oprostit ćemo ti. Tako je, evo, dobro, malo nizbrdo i to je 115 km na čas, ali na koju brzinu će se vratiti, to je ono što se računa, 113, 114, 114, ajmo, može, sad je ravno. Dobro. Hajde da kažemo da je neka njegova maksimalna brzina tu negde 113, 114, pa možda i 115 km na čas, zavisi od uslova na putu. Trenutno je onako, ima blagog vetra, ali ajde da budemo politički korektni, neka je trenutna neka njegova maksimalna brzina 113 km na čas, što uopšte nije malo za ovu kategoriju, dok njegovi konkurenti dođu do 105 i to je neki njihov maksimum. Evo recimo trenutno vozim 97 km na čas i to je ono što ga malo recimo opterećuje, ali kada bih spustio tu ispod 95, već agregat menja boju svog zvuka i opet 90 km na čas je nešto sasvim realno što može da drži određeno vreme, ako ne i neko duže vreme. Što se tiče snage, on i dalje ima nešto malo snage na raspolaganju. Ajmo da vidimo kako će obrzati recimo od 90 do 100. Ajmo. Fino, ne treba mu mnogo, ajde da kažem, jeste to 125-ica, ali ne treba njemu previše vremena da namota od 90 do 100. Ali sve je već preko 105 počinje onako da ide sporije i sporije. Što se tiče zaštite od vetra i samog osjećaja vožnje pri ovoj nekoj brzini, ajde reći ću slobodno 100 na sat, ne smeta mi, ne osjećam se nesigurno, skuter je stabilan, što je jako bitno, i sve što meni smeta to je zaštita od vetra. Svakako da možda ovaj vetrobran izgleda estetski lepo, ali na tu neku brzinu, odnosno na ovoj nekoj brzini on nema efekat. Dakle, sve preko 70 km na čas osjeća se na vašim grudima, na vašem vratu i u predelu vaše glave. Što se tiče ostalih nekih delova tela, ok, normalno je sasvim da se osjeća u predelu nogu, u predelu ruku, kao i kod svakog drugog skutera, ali eto, ono što je izraženije, a to je udar u predelu gornjeg dela tela. Generalno, mislim da je ovaj NMAX u ovoj kategoriji možda čak i najbolji što se tiče same neke maksimalne brzine i same neke putne brzine koja u velikoj, odnosno koja u nekoj određenoj meri ne opterećuje ovaj agregat. Tako da evo, trenutno idem 95 km na čas i što se mene tiče ja bi ga ovako držao određeno vreme dok ne stignemo od tačke A do tačke B. Jer ovaj agregat meni uliva neko poverenje da mogu da ga držim 95, a evo do 100-ke opet za ne tako kratko vreme, što samo pokazuje pouzdanost, žilavost i kvalitet ovog agregata koji se u NMAX, odnosno u NMAX-u, šta je gramatički ispravno, ugrađuje već godinama i pokazao se kao najbolji. Hajdemo da pogledamo izbliza ovaj model.
i da prokomentarišemo par stvari. Što se tiče samog finiša, ova neka milky bela boja je zaista lepa na dodir, lep finiš, nemamo tu šta da se kaže. Za ovu godinu promenjena je svetlosna grupa, tako da je ona sada malo drugačija. Ovo je što se tiče normalnog oborenog svetla i što se tiče ovog dugačkog svetla, dakle ovo je ovde špic. Nekome će ovo biti interesantno, a možda će se nekome ipak više dopasti ona svetlosna grupa od ranije. Što se tiče točkova, imamo kontrolu trakcije, imamo ABS i napred i pozadi su 13-ice. Hajde da kažemo da postoje konkurenti koji napred i pozadi imaju već 14-ice. Da li bi to doprinelo drugačijoj vožnji, udobnosti, performansi, ciklistici? To je sada znak pitanja. Ali ove gume, odnosno ovaj model dolazi sa Dunlop pneumaticima, što je lepo reći, lepo znati i videti. Što se tiče samog Dunlopa, i ja ih imam na mom modelu, a imajući u vidu to da je Dum ovlašćeni uvoznik Dunlop pneumatika, kao članovi udruženja na 2 točka, imamo 20% popusta na Dunlop pneumatike. Lepo. Što se tiče samog diska, dobro je kočenje, izvrsno je kočenje na ovom modelu, a vidimo i samu širinu tog diska koja je onako veća, možda čak i za nijansu veće, deluje ozbiljnije u odnosu na njegove konkurente. Onda recimo, opet što se meni dosta dopada, dosta sviđa, to je ovaj prostor za noge. Smatram da je lep dodatak celom ovom modelu, evo već godinama, i da je on pogodan i za malo više vozača. Kada se radi ovako izbliza, videli smo, dakle, nema tu puno filozofije što se tiče kontrole, dugo kratko svetlo, migavac meni u kojem se, da kažem, relativno jednostavno surfuje, koji pokazuje neke detalje što se tiče vašeg puta, potrošnje goriva, start-stop sistem, sva 4 i ono što sam govorio ranije, nema blicaljku, možda bi bilo super stvar u narednim nekim modelima imati ovde blicaljku, dobro dođe u nekoj gradskoj vožnji. Otvorena ladica je nešto što već NMAX ima godinama, što neko želi da zatvori, neko želi da promeni, u svakom slučaju ona je tu, i ovaj USB port koji je onaj mikro, jel tako, nalazi se tu, lepo zaštićen, u slučaju, pretpostavljam, neke kiše ili tako dalje, da se ne može pokvasiti. Ova kaseta je uvek otključana, uvek je otvorena i tu se nalazi ovaj ključić. Što se tiče samog, recimo, ključa, kao i u slučaju sa NMAX-om, ovaj model je moguće zaključati. Dakle, ne znam da li može to kamera da vidi, ovdje ima jedno malo svetlo. Na primjer, ako mi njemu sada damo kontakt, evo vidimo i kako se pali, lepo, interesantno. Ugasimo ga, držimo ključ dovoljno dugo, evo ga, crvena lampica, upalila se, što znači da je on sada prekinuo komunikaciju sa ključem, i ukoliko neko želi da ga upali, ne može dok se on ne otključa. Tup. Mislim da je to. Evo ga. Lep dodatak i u ovoj standardnoj verziji, a ne samo u tek varijanti. Kada je reč o prostoru ispod sedišta, klasično kao i do sada, dakle, jedno mesto ispod kojeg može da se smesti jedna full face kaciga i eventualno još po neke stvari. Pretpostavljam da je ovdje akumulator i praktično to je to. Što se tiče kapice za rezervoar, klasika, tu je ista meta, isto rastojanje, ništa tu nije drugačije, tako da to je baš onako kao i što treba da bude. Hvala lepo. Dobro.
mesto za suvozača. Nisam imao prilike da se vozim sa suvozačem, ne znam koliko bi suvozaču bilo komotno. Pretpostavljam da u slučaju da je tu potreban mali dodatak, a možda čak i ovaj mali držač može dobro poslužiti da se dobiju par santimetara za dodatnu komociju. Svetlosna grupa, opet drugačije nego kod protekle generacije. Ovo je inače test model. Ukoliko želite da provozate test model, pozovite Barel, Zvezdaru ili Novi Beograd i raspitajte se gde se nalazi ovaj test i zakažite svoju test vožnju kako bi potvrdili ili demantovali ono što sam ja kroz ovaj video govorio, snimio i vama predstavio. Što se tiče cene, neću da je mnogo komentarišem, mislim da je standardna verzija 4190 evra, dok je ona u tek varijanti skuplja za nekih 250 evra. Napisat ću dole na ekranu, nemojte me držati za reč. Što se tiče razlike između standardne verzije i tek varijante, tek varijanta, nažalost, nemamo i ovde u salonu, sve su kupljene, do juče je bilo, ali ja sam to odložio za danas, eto mi ga na. Tek varijanta ima drugačije sedište, dakle onako lepo i štofano sedište, presvučeno kao i kod prethodnih tek varijanti, ako pričamo o X-Maxu i o T-Maxu, dakle lep štof, lep dizajn, sigurno je i udobniji na neke duže staze i pored toga tek varijanta ima sada navigaciju i ima malo drugačiji displej. Samo da potvrdim, da razjasnim neke stvari, ovo je 155-ica, dakle poslednja generacija 155-ice koja se više ne proizvodi od ove godine, ali generalno ista šasija, ista meta, isto rastojanje i pretpostavljam da je dodatak tome ova blicaljka koju ovaj model ima recimo, a NMAX 125 nema. Tako da, osim toga i nekih par detalja nećemo previše da upoređujemo, ali ono što je drugačije i što je lepo skrenuti pažnju, to je ta svetlosna grupa. Pored toga, pretpostavljam da su i ovi migavci drugačiji, imajući u vidu to da je cela šasija i da su sve te plastike relativno iste, tako da migavci dole, migavci gore kod očiju, odnosno kod farova, far tu, takav, far ovde ovakav. Mislim da je opet stvar izbora i stvar ukusa ko se pronalazi u kakvom modelu. Evo recimo i kada gledamo ovako, ovaj crveni ima i kofer, ima i lep vetrobran i ako ga uporedimo sa ovakvom standardnom klasičnom verzijom koja nema povišeni vizir i koji nema kofer, nekako čini se kada se nadogradi vetrobran i kofer izgleda malo zbiljnije, malo veće, čak možda i spremnije za neki veći i dalji put. Ovo me podsjeća kao na neki Mercedes, neki onaj sportski tip. Interesantno, dakle, zadnja svetlosna grupa prati onu napred, a dok je kod ovog prethodnog modela to na ovaj način. Opet, mislim da je tu stvar ukusa. Hajdemo da sumiramo utiske što se tiče ove Yamahe i da vas pozovem na jednu grupnu vožnju, ali pre toga samo da vas podsjetim da u kafe restoranu Avala članovi udruženja na 2 točka imaju 15% popusta na hranu i piće, a pored toga 5. jula najavljam našu grupnu vožnju sa početkom od 9:30 gdje ćemo se sastati ispred salona ATV Nautike pored autoputa i u 10 sati oko 10 sati zajedničkom vožnjom provozat ćemo se do Avale, razmeniti iskustva, upoznati se i pričati o raznim stvarima i nekim narednim našim zajedničkim vožnjama. Biću vrlo kratak. Ovo Yamaha može nešto što drugi modeli 125-ice ne mogu. Tamo gde se ostali muče sa 95, ova Yamaha se tu muči sa 105. Nije mala razlika, složit ćete se. Druga stvar, pored snage, što ide u korist ovom modelu, a to je ta komocija o kojoj sam vam pričao. Dakle, ja volim prostor za noge, ovde prostora za noge ima. Osjećam se kao da vozim veći model, veći skuter. Meni se to dopada i jednostavno nalazim se na takvoj poziciji da sam spreman da u ovoj poziciji, ajde opet da vozim i duže vreme, jednostavno
Ovo je jedna prava turistička 125-ica. Ovo je sada pitanje za sve vas, za vas kao vlasnike ovog modela, nebitno iz koje godine, za vas kao gledaoce, potencijalne vlasnike, da li ovaj NMAX opravdava svoju cenu u odnosu na konkurente sa svime ovime što sam ja naveo, što mislim da je prednost u odnosu na druge, da li je vredna tog novca i da li se ova Yamaha NMAX našla na vašoj listi kao budućih kupaca klase 125. Želim da čujem, želim da znam vaše mišljenje. Ja sam vama rekao svoje, red je na vas da vi kažete svoje. A do nekog našeg narednog susreta ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.